Pa mislim da smo jako zadovoljni pobedom pre svega. Jako je bitno da smo otvorili ovaj drugi deo šampionata sa pobedom protiv Partizana. To je jedna mlada ekipa koja je ostala oslovljena na polusezoni. Međutim, ovi momci su stvarno dali sve od sebe, svoj maksimum večeras, i njima bi čestito na prikazanoj borbi. Ništa, nastavljamo dalje, jako bitna pobeda. Igramo utorak sa Šapcem, pa onda Evropa i tako, nadam se da ćemo nastaviti pobedički niz. Pa osim četiri igrača, ajde sad šalim se bez traženja alibija, iz subjektivnih i objektivnih okolnosti koji su odsutni večeras, koji su nam jako bitni, nedostajalo je kvaliteta i da kažem izdržljivost u smanjenoj rotaciji, izdržljivost definitivno. Mislim da smo imali dobar ritam, mislim da smo čak i izgledali dobro u bazenu, veći deo prvog poluvremena, bez obzira što su oni u tom već prvom poluvremenu imali prednost. Nažalost, na kraju ispao ubedljiviji poraz nego što je po meni bila razlika, ali opet kažem, taj nedostatak rotacije uslovio i nedostatak daha na kraju utakmice.